Pobednica Zadruge 6 dobila veliku podršku. Do porođaja Aleksandre Nikolić ostalo je nešto manje od 2 meseca. Pokloni prijatelja, rodbine i fanovi polako šalju poklone njihovoj mezimici kako bi njena ćerka došla na svet okružena bogatstvom i lepim stvarima. Ona redovno snima na svom Instagramu šta dobija od poklona, a jedan joj se posebno svideo. Reč je o korpi punoj benkica, bebi, opreme, kozmetike i slatkiša. Jedna predivna duša, hvala ti na svemu, jako sam srećna zato što si mi došla u život, napisala je Aleks. Inače, Aleks je odlučila da raskine sa Filipom Carem, ocem njenog deteta. Njih dvoje su se dogovorili da će oboje da budu uključeni u podizanje njihove naslednice. Iako su mnogi spekulisali da će Aleks se pomiriti sa Carem, do toga još uvijek nije došlo, te se spekuliše da je ovog puta zaista definitivno završila sa momkom iz Crikvenice.